Peđa se rekao. Otkud ja znam? Ma traži da mi ljudi pomogu, eto šta je. Ma Antiću, lebati, zar ne vidiš da te niko ne sluša? Pa šta ja onda sam da radim? Ma pusti to sad. I onako je prošlo radno vreme. Antiću, bre, udavi me s tom kožurinom. Pa u toj knjizi piše o nama, ja sam čitao rukopis. Šta me ubeđuješ? Ne mora sad, sutra, polako. Ej, ajde da mu pomognemo. Vidiš koliko je zapravo. Boli me. Ajde, da složimo pa doleće u rotaciju. Nemoj, bre, Raša, da gnjaviš i da se ubeđujemo. Ako ti se ne radi, idi kući. Od kad vas molim, već bi istovarili čita vagon. Ti samo pričaš, pričaš, a ko da plati preko vremeno? Šefe, nek calnu pa ću ja da radim. Jesto bi tu išlo kako kome zvizne u glavu. Ko da je to važno? Pa složit ćemo brošuru i... Pazi, majku, ako ti živiš od vazduha, ja, boga mi, jok. U ime Srba i Grka, ko ima neka krka, a ko nema nek drema. Vruć parolu, saftu, pa u materinu. Marko, pomozi mi, molite, da skinem ovaj papir. Sam će da ga složim. Pomogao bi Antić, časna reč, ali moram kući. Lako je tebi, ti si sam, a mene čekaju deca. A posle toga i ovaj sastanak. Pa dobro, Marko, šta je ovo? Polako, gde si zapeo? Sutra ćemo.